Ide tu majka, buđaše se, ide tu majka, buđaše, ustani, čeri moja, se ide po. Ja ne prekidam, ja ovo se pomerim da To se za vas ne važi. Koliko još je? Zar misliš, majko, da ja spim? Zar misliš, majko, da ja spim? Ja ti se... Izvolim. Pismo. Milice, ajde, Milice. Dušica mi je. Koliko minuta još? Koliko još minuta ima Tanja? Devet. Još devet. Milane, kaži još devet. Kaži joj da zna. Možete vode u kušiću sa stalom i jaje ovde. Ja još sam volim da je... Ajde, pismo. Ana, ajde samo skloni tu konzervu, molim te, i to ulje, dok si tu. Ko je? Ja. Ajde, ajde, čitaj. Za drugari, ovim želimo da vas obavestimo i opomenemo da ne možete sami sebi prepisivati poštedi na osnovu tako samo inicijativno prepisanih poštedana, ne boraviti na sastancima i spavati preko dana. Kao što ste zvanično obavešteni, na poštedi su Miki, Jelena i Jovana. S tim što se Jovana osjeća mnogo bolje, pa po savjetu lekara možemo da kažemo da više nije na poštedi. Veliki šef. Samo Jelena i Miki. Samo Jelena i Miki. Šta je to sad? Jelena i Miki. Predsjednik koji će nam sve. Janjuše, molite ovu kafu. Oladit će mi se kafa. Janjuše. Molim, eto me. Molite ovu kaficu. Ajde, poču ja. Otko ti to znaš? Zašto da ne donesemo za supu? Hvala. Koliko minuta? Koliko minuta, Janjuša? Još sedam. Sam je glupo da mi zmasira. Dobro, ja sam nadala za što... Ja inače kad masiram skroz ovako... Nije si u kadru, ajde bre, čuti. Ali kad sam njega masirala, baš sam gledala da budem pogrbljena i da ne bude ni malo... Prisna. Nas voda nosila... Vrata! Gde ćeš da budeš okrenuti? Vrata! Gdje me nađe? Kuje, kuju, žija, na jablanu. Kuje, kuju, žija. Tako ti zanata. Čuti bre! Oj ti meni od zlata ju nata. Marko? Sad specijalan strofa ide. Uzela si samo gutu. Pa da, uzela si. Pa mislim... Može piće i hrana, ne može cigare da puši. Ne, nisam zazvonila, ne, nisam. Samo gutu.
zvoniš kad te niko ne čuje, da privučeš pažnju. Ja sam tu bila i dala sam tu. A, je valjda to prekršaj, valjda nije. Nije, nije prekršaj, ne. A to je sve. Ne, ti zvoniš kad nema niko da te čuje, da ti dođe, da ti daje. Ja sam tu bila, nisam imala potrebu. Dobro. Beži, Marta, posle ćeš ti da kisneš. Kakva li je nagrada? Zaključaj se, Žiža. Možda ćeš da porasteš od kiše. Jel' tamo Janjuš? Koliko? Pite ga koliko još imamo. Ja i Marca. Može. Pa možeš. Marca. A ja ću tebi posle Milana. Milanče. Šta? Pa ti, pa Milan, pa ja. Pa kako, ko... Koliko ko hoće da stoji? Možeš da stojiš sat, možeš dva, možeš... Samo vi jedite pasulj, pa ćete nagrajisati ko i ja. Aleks? Ne, ni slučajno, Bože, ne daj. Kako ću, kako ću? Izvodi još moja, izvodi slobano tamo. Tiho, polako, lagano. Ne. A što ne jedete pasulj vas dvoje? Ne, ja ću malo sam pa što jedete. Pa ne, kad... zemam, ti više majke. Ima ga dolo. Nisi više ričiš. E, pa može. Ne, nego se ljutiš, bata, neće se ričiš. Pa gledam te previše. Stjene, kako radi on sad? No, ma da, ali nije, nema zloj namjeri. Ne, ja sam kao se kaške. Ja do sad i da ne znam šta. Posle jedne kaške sam osetila da li je okej ili nije okej. Da, okej. Imam. On je u četiri tanje. Kupio ga melo. Pa, i po prošlo vreme. Može. Njega, njega ne. Može. Okay. Sigurno. Znači, ove sezone je Darko izašao isto iz Granda. A ostao isto ide u emisije, sve ili... Šta? Može u kuću. Kako ga zovu? Može ona kuću. Zvaće ga 100%. Prijetno. Kako, šta ti radiš tu? A šta ideš? Odeš li sati? Oću. Tek 3 sata, jevo. Onda znači da smo mi šupu napravili za sat vremena. 11, 12. Za 2 sata. Janjuše! Molim? Minu! Date? Da me bodiš. Da ne bude promešno. Lep mi je, ponela bih ga kući. Iščetkan, bez naočara, bez torbice. Pa... Očerupan, skoro skroz. Ova jelka mi se dopada. A to je već nešto drugo, da. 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 Evo. Ajde, ne, pa ko će da meso, sve ne goravimo.
Koga da pitam? Koga da pitaš? Mog dedu Đora. Evo znači. Koga snimaš? Ti imenjaš? Sad ja. Šta to te treba? Ovo sad, ajde. Ko šta? Zezamo se, šta radimo? Koga peteš? Evo ja na brzinu. Ma neće pol minuta. Ko? Evo ti čisto menjaš. A ti ne moraš, ti si izuzet. Ma i neću. A dobro, nećeš, nećeš. Ajde, Janjuše. Janjuše, minut je prošao. Aha, aha. Što da se ne igramo, šta sve jedno radimo, smaramo se ovaj zadatak. Ja hoću. Da se igramo, svaki zadatak. Da, da, čista sreva, bravo. Ajde, da Buranović, bravo. Ajde. Može. Si, a? Može. Ajde. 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 Bravo. Srećno. Izvolite. Ajde, menjajte se. Ja sam za menjanje. Maca. Napad. Prijatno, deca. Osjećam se pokakljeno. Ne, super. Joj. Samo da je neki wellness u pitanju ili sauna. Hoću. Din, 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 din. A? Hvala. Stavi kapu. A što stavit ću ovako bude grn, ha? Hoćeš napolje da stojiš? Pa da. Sreći će mi dale snagu. Bravo, bravo, samo napred. A, sedam. Pa ko je uzeo? Pa ja. Sedam sati. Pa i čuo što je. Tu si ga ostavila. Hvala. A ne, kiša ide. Stavi kapuljač. Ali oni nisu svesni da ja volim kišu. Malo sam se svesni. Ja kišu obožavam. Pogotovo kad... Gig Force, zapratite na Instagram. Šutite, idemo. Tako je, ma ni sneg mi ne može ništa, kamoli kiša. Kako? Ne dam se, tako lako. A? Pa bolje da sjebem šubaru nego glavu. Ovako. U taj, ne znam, u bank. Ne, krenulo da ti otvara jer, dajte to vam, to su moje pare, kod nje reko stoje. Zavis. I oni mi vrati. Zavis. Bože, Bože mi. Mila mi, kako ćemo izdržati? Pa još godinu dana. Ovo ti je jako dobro.
Ćirić ima tko, kako da nazovem. Slušajte moju pesmu Diskretno i ljubav od Goce i Pavleta Radulovića koji ste mi napisali. Radio sa Damirom Handanovićem. Pozdrav za Damira Handanovića, najjačeg tekstopa. Prijatno. Hvala ljubav. Viža. Edo, Bora, teši mac. Što? Napolju pljušti kiš. Joj jeb. Ona jadna siroče na kiši stoji. Od pete godine sama se bila. Mile, ne da pljušti. Milana. Boro mi daje snagu. A ovu šupu što smo napravili, pa no. Meni leglo. Brate, bate. Ste završili? Ali kad smo bacili dasko, kad smo ješkili. Nije namjero, hajde. Da smo teli način da zakvaze od pojeli ga, primaš? U, ova kiša ne prestaje. A možda znači, ti pošaljite mi kabanicu. Do kraja. Umesto haljine. Ko je posle mene, Janjuš? Milica, jesi ti? Posle mene. A? Odmori se. Janjuš, je li ima prijatelj? Kad sunce zađe, mrak te snađe, hej, mumi, mumi, mumi te zove. 40 minuta već stojim. Nudi ti slove, hej, mumi. Šta piše ovde? I'm a mother girl in the baby room. Na masa. Ne, vezda. Čekaj, jebam da jedem se. Piše Ring for Kiss. Na pukla. Jeste. Ej. Milica, šta piše ovde? Ko je? Ring for a Kiss. Za poljubac. Ovo je dobro bilo. Zaslužio si mnogo više. Ćeri moja sede... Pazi, Žiža, stup. Stup, moraš da paziš na stup.
Ti stalno za se... Pa ne! Nisam zazvonila, uzela sam otlika. Bravo! Pa sam se udarila, šta ti je? Peži bre, kako da ne pozi. Ko mene menja, Bane? Ja ću doći. Nije lako, ali pregurat ćemo. Moramo da se podimo. Zajedno sa mojom armijom. Pozdrav za sve moje admine, adminke. Ne, da, da, da. Živeli. A? Pa dobro, ide. Ide, ide. Jeste vas dvoje sad, ne? Zamišljam sad trenutno da čekam Boru da idem u neki wellness. To mi daje inspiraciju. Hiljadu razloga je. Vidješ što ješ poziv? Da. Miće, je prošlo sat vremena? Ćao, Marko. Evo me, šta ima, kako si? Šta ovo zujem? Samo da ne bude opet kiše. Koliko ima još, Janjuš? Koliko ima još? Što je ti sljedeća? Koliko ima još? Još 17 srce. Baš. Saro, ajde pevaj mi nešto. Uzmem stolicu da sednem, brate, da blejimo. Znaš da sam puštao tvoje pesme one noći kad si otišla iz kazina? Jebika. Kako se tebi sviđa pesma? Dobro je, može proći, dobro je. Može. Ne, ritmična je. Nije balada, tebi ne treba balada. A da, nisam ja opravljena. Mislim, bit ću nekad u jednom momentu uđe. Nisam sad. Ti treba nešto? Ti treba nešto? Treba mi Bora. On mi je inspiracija za stojanje. Bane. I moja armija.
Stvarno ti se toliko sviđa? Stvarno ti se toliko sviđa? Aha. Prijavni, šta ćeš? Ne mogu ja protiv sebe. A nije gluma, ono, kad smo izašli ono, do studija, tamo do Amidžije, tad nas nisu snimale kamere i tačno se osjeti, ono, izašli smo malo tu, naravno, na vazduh i tu je studio, ono, nisu snimale kamere i ono, isto tako mi je prijao kao i pred kamerama, tako da to nije gluma. Ti njemu. Ti veruješ pored. Ti njemu. Pa ja njemu, da, samo što mi to nećemo. Da govorimo pred svima da smo u vezi tu. Jer nikad ne znaš šta može sutra biti, znaš. Ti govore, zaljubljen sam, vidio si Anđela, pa se smuva se ovo. Dobro, kad se smuva s njom. Pa dobro, grlili su se, šta ja znam. Kako god. Neće on nešto da kaže, pa da bude sutra drugačije. Da. Biće kako Bog da kaže, ali... Bitno je da se mi sad poštujemo i da se ne svađamo. Slatki ste, baš. Volim kad se volite, više nego kad se svađate. Ali dobro, pazi, svađamo ga malo da, onako začini ga. Da, posle svađe sve slađe. Pa jeste to istina. Da. Onda nekako budeš još bliži s nekim posle toga. Ja te čekam da izađem da vidim šta se dešava na... Šti stači? A nemam pojma, ne bi još. Što? Ne znam da li možda bolje se... Ne znam. Jesu ti pustili kišu? Jesu? Jesu. Što ne znači da neće opet biti kiša. Juluj. Tanji je padala dva puta kiša. Da li, da, da li, da, da, da li, da, da li. A možda kad su vidjeli kapuljače da imam i to. Ko je to kapuljače? Ovo mi je šubara. Odakle ti ta? Dobila od sponzora, mislim, Amidži Show, Saga Grekurs. A, to je ta. A čekaj, niste svi isto dobili? Tvoja mi je nekako manja. Idem! Ćao. Ode mi sponzorska šubara. Ovo je još gora sad kiša. Staro, da stavim iz tvojih... A neka malo, prije nekad malo. Im se Lada nosić. Da se malo čovjek osveži. Joj, kako ti je nežno ovo. A ti voliš brat? No. Nije, volim i nekad je nežno. Samo ne volim ono između. Milane! Sve, dvostavno. Milane! Čutio Jackson. Boro! Borice! Znate li, moguće da pada kiša, vidi ovo ko prava. Sunce! Ej, Boro! Marš! Ej, Maco! Boli tebe k' za mene, marš! A, ništa, zvala Bor. Koliko je ostalo još? Ne, ne. A? 10. E, super. Još 10 minuta i ostalo. Idemo, jako! Živela Pink televizija. Da, druga. Dan, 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 dan. Hvala ti, vrata. A sa mnom je diskretno, ne ti zalačenja. Dođi. Bravo. Ladni, kako ide? Bravo, mati. Ne smiješ da me ljubiš, ne, ne. Ne smijem. Mislim da ne smijem. Ajde, Bane, idemo unutra. Ajde, da igramo igrice malo, ajde. Ajde.
Ring rong. Treba mi wellness nagrada. Da će toliko biti do 6-7, a? Šta zvoniš bez veze? No ja nigde ne nisam zadatio, tamo ne znam. I shopping po mogućnosti, hvala mi haljine. Ako mi gledate Amra, pošalji mi haljine. I ona pošalji mi još haljine, mi treba za žurku. Hvala. Inače, salonke su super što si mi poslala. I džemperi su završeni. I gaćice. Ja, nema šta ja sam. Čuvam svoje živce, malo je ovo zajedno reality i to. Razumeš, svađamo se tu za gluposti i posle sve normalno, život je napolje. Pa to zvono. Znaš, izvini, i ti si meni, ja tebi, nisu tako svašta ljudi kaže. Pogrešio jesi ti, isto ko i ja. Tako je. Ne zanima me. Mislim da sam se svima izvinio. Nemam zadatak, odmah da vam kažem, nemam zadatak da se izvinim.